U svjetlu zimskih olimpijskih igara u Pekingu gost jutarnjeg programa je ambasador Narodne republike Kine u Crnoj Gori Liu Jin, a sa nama i prevodilac Luka Jakijan. Dobro jutro, dobrodošli. Evo Dejo i ja smo naučili na kineskom Cao An. Cao An, Cao An. Dobro jutro. Dobro jutro vama i dobro jutro gledalcima. Protekli su prvi dani zimskih olimpijskih igara u Pekingu. Kakvi su vaši utisci o početku možda i najvažnijeg svjetskog događaja u ovoj godini? 奥运会开始1周，您对它最初的印象如何？奥运会开始1周了，但我们现在已经能够领略到各个运动员的风采，他们从世界各地相聚在北京，享受体育所带来的激情与欢乐，传递相互之间的友谊。他们正在践行更快、更高、更强、更团结的奥林匹克精神。我想在疫情这种形势下，更团结这个理念非常的重要，因为我们要战胜疫情、恢复经济，就需要这一点。Nije prošlo ni nedelju dana od otvaranja zimskih olimpijskih igara u Pekingu, a mi već u potpunosti cijenimo divan nastup sportista iz cijelog svijeta. I sportisti su se okupili u Pekingu kako bi uživali u sportu, gradili prijateljstva i protumačili olimpijski moto, odnosno brže, jače, više i zajedno. I naročito u periodu pandemije ideja zajedno je posebno dragocjena, a to je ono što je međunarodnoj zajednici najpotrebnije da bi pobjedila pandemiju i obnovila ekonomiju. 有点遗憾，我不能再回到北京去感受那种气氛。但是我和我的同事也很高兴，因为我们在这里可以帮助黑山的代表团去顺利到北京去参加比赛。中国有句话叫“好的成功”。好的开始是成功的一半，所以我从一看那个开幕式，我就知道这次的奥运会肯定是一次简约、精彩、安全的奥运会。Žao mi je što nisam mogao da doživim toplu atmosferu olimpijskih igara u Pekingu, ali mi je drago što sam imao priliku da zajedno sa svojim kolegama da pomognemo crnogorskim sportistima da putuju u Kinu. U Kini mi kažemo dobar početak je već pola pobjede. Uvjeren sam da će zimske olimpijske igre u Pekingu biti jako uspješne. I možemo reći da je sama ceremonija otvaranja očekivano bila impresivna. 关于这个开幕式也是非常精彩哈。对对对，开幕式虽然时间在压缩，但是它非常的精彩。给我印象很深的是，我不知道你们注没注意到，有一群这个小孩子他们在唱这个奥林匹克会歌，用希腊语唱。他们是来自中国的这个山区贫困地区。中国去年呢刚刚脱贫，是冬奥会让他们从大山走出来，看到了不一样的世界，让世界看到了不一样的他们。所以这也我想也是中国开放进步的一个缩影。另外还有一点，就是你们那个旗手在中国的社交媒体上也是非常的火。我觉得他就是你们黑山的体育大使。Upravo tako. Iako je dužina ceremonije otvaranja bila komprimovana, bila je divna, sa savršenim spojem moderne tehnologije i tradicionalne kineske estetike. I najviše me je impresioniralo to je što je Kina prošle godine uspjela da u potpuno iskorijeni apsolutno siromaštvo. I više od 40 djece iz oblasti pogođenih siromaštvom pjevalo je olimpijsku himnu na grčkom jeziku na bini u toku otvaranja. Zimske olimpijske igre su im omogućile da odu iz planinskih dijela i vide drugačiji svijet i također svijet je mogao da njim vide. Mislim da je ovo upravo oličenje otvorenosti i napretka Kine. I osim toga nosilac zastave crnogorske delegacije, odnosno gospodin Eldar Salihović, on je već postao viralno u kineskim društvenim mrežama i on je već kao sportski ambasador Crne Gore. Pred organizatorima su bili brojni izazovi u pripremi igara, posebno zbog pandemije. U vašoj zemlji su sprovedene značajne mjere protiv COVID-a. Koliko je bilo teško ispuniti sve te ciljeve s obzirom i na veličinu Kine, broj stanovnika, broj ljudi koji posjećuju zemlju i posebno iskontrolisati sve sportiste, delegacije, novinare i posjetioce? 组织冬奥会呢也面临诸多挑战，那么在这其中，特别是考虑到防疫，实现报告困难吗？ 对，在疫情期间举行这样的大的赛事，确实是一个挑战，非常的不容易。但是我们必须也有能力保障运动员和所有涉奥人员的安全。因为中方的这方面已经有了2年的防控的经验，而且我们也借鉴了其他国家的这个举办大型赛事的一些做法。主要的做法就是闭环管理。 把这个运动员和社会面这个分开，再一个是根据不同的赛程、不同的群体进行不同的设计，这样就尽量的减少他们之间互相的这个感染的可能。
我们制定了2版的防疫手册，给运动员有非常仔细的指导。世卫组织和国际奥委会都是对此予以肯定的，迄今为止效果也是很好的。Jeste, nije lako organizovati veliki sportski događaj poput zimskih olimpijskih igara tokom pandemije i postoji mnogo izazova, ali naša dužnost je da osiguramo bezbjednosti sportista i svih onih koji su uključeni u ovom igru. A i mi imamo tu sposobnost, naravno, i tokom protekle 2 godine Kina je stekla dovoljno iskustvo u prevenciji i kontroli pandemije, a naučili smo iz prakse drugih zemalja koje su organizovale događaje velikih razmjena. I glavni pristup implementacije upravljanje u zatvorenom krugu. A znači u ovom krugu da se izoluju ljudi koji učestvuju na olimpijadi od ostatka društva. Znači i da dizajnira različite rute za različite grupe ljudi, različitih takmičenja kako bi se smanjio rizik od međusobne infekcije. I Kina je izdala 2 verzije priručnika za prevenciju pandemije kako bi pružila posebne smjernice za sve ljudi koji uključene u olimpijadi. I ovo je potvrđeno i od strane Međunarodnog olimpijskog komiteta i Svjetske zdravstvene organizacije i efekat ovih mjera je dobar. Koliko ljudi je angažovano, volontera i profesionalaca za ovaj događaj i koliko su trajale pripreme olimpijskih igara, koliko novca je uloženo? To je negdje opet važan segment jer trebalo je izgraditi, je li tako, i nova borilišta, infrastrukturu. 有多少人参与冬奥会的筹备呢？然后冬奥会的筹备工作持续了多久呢？这个筹备的工作实际上从13年申办开始就已经开始筹备了，因为我们是本着这个节约办奥运、绿色办奥运的理念，中国的广大的民众、各界人士投入了极大的热情和支持，有2.7万的志愿者参加这次志愿的活动，他们表现了非常好的状态，热情的、投入的，为代表团提供了很多的这个帮助，也表达了中国人民对世界人民的欢迎、友好之情。 Zapravo pripremi radovi su počeli od zvanične prijave na održavanje olimpijskih igara 2013. godine. Naša filozofija održavanja olimpijade je da olimpijadu vodimo na isplativ i zelen način. I još uvijek nemam tu tačnu cifru koliko ljudi su angažovani, ali ono što znam da su svi sektori kineskog društva veoma entuzijastički i podržavajući zbog olimpijskih igara. Izabrano je ukupno 27.000 volontera od preko 1 milijun prijavljenih kandidata. I ovi volonteri su jako entuzijastički i maksimalno posvećeni da pruže adekvatnu pomoć delegacijama. 中国申办奥运的时候讲了一句话，就是要带动3亿人参加这个冰雪运动。这个目标现在已经实现了，所以奥委会主席巴赫先生讲，中国的这个举办冬奥会改变了世界冰雪运动的这个面貌。I također ostvareno je obećanje Kine da dovede 300 milijuna kineskih građana da učestvuje u zimskih sportovima kroz zimske olimpijske igre. I kao što je rekao Thomas Bach, predsjednik Međunarodnog olimpijskog komiteta, zimske olimpijske igre u Pekingu su u velikoj mjeri unapredile razvoj zimskih sportova na svijetu. Peking je jedini grad na svijetu u kojem su održane i ljetnje i zimske olimpijske igre. Ljetnje su održane 2008. godine. Koliko je sportskih borilišta i drugih infrastrukturnih objekata iskorišteno za oba događaja? 北京是举办这个双奥的唯一的世界上的城市，那么有多少场馆呢？也投入到了这次的使用之中。总共有25个场馆，这25个场馆呢，只有6个是新建的，多数的都是经过改造来用的。北京奥运会的场馆大概有8个，这次又投入了使用，包括举办开幕式的这个鸟巢。Od 25 sportskih objekata u zimskim olimpijskim igrama samo 6 su potpuno novi i ostali objekti su već postojeći ili su renovirani zbog ove igre. I 10 objekata izgrađene iz doba 2008. godine ovog puta opet su korištene u zimskim olimpijskim igrama, uključujući ptičje gnijezdo, možda ste čuli, to je mjesto gdje se održava ceremonija otvaranja. 4. februara počelo je proljeće po kineskom lunarnom kalendaru, ujedno i dan kada su u Pekingu počele zimske olimpijske igre. Koliko je Peking sada drugačiji nego obično? 北京的话，现在也是迎来这个春节。那么北京和现在的以往是有什么不同呢？
我们叫双喜临门，因为春节跟冬奥这个赶在一起了，所以我们很高兴，这样在春节的北京街头，你能看见很多冬奥的这个装饰品呐、花坛呐、所以今年过春节，北京人，我想这个很多的人都是这样子，在家看体育转播，出门去滑雪，同时呢，世界各国的这个运动员呢，也可以在冬奥村感受到浓浓的春节的这个气氛。Ove godine zimske olimpijske igre se poklapaju sa kineskom Novom godinom i mi to nazivamo dvostrukom srećom i veoma smo veseli. I zbog toga su ove godine na ulicama Pekinga postavljeni mnogo zimskih olimpijski ukrasi. I gledanje utakmica na televiziji i odlazak na skijanje postali su kao glavni zabavni aktivnosti tokom praznika za mnogo ljudi. I strani sportisti mogu da osjete toplu atmosferu kineske Nove godine u olimpijskom selu. Na olimpijadi u Pekingu učestvuju i crnogorski sportisti. Bili su i na ljetnjoj olimpijadi u Pekingu 2008. godine. Saradnja u oblasti sporta između dvije zemlje je posljednjih godina sve intenzivnija. Veliki broj crnogorskih i trenera i sportista dolazi u Kinu da podučava, takmiči se i trenira. Naši gledalci su upravo imali priliku da u dokumentarnom filmu o 15-godišnjici uspostavljanja diplomatskih odnosa između Kine i Crne Gore vide 3 priče o našim ljudima u Kini, a posebno je u sportskom smislu bila interesantna priča o crnogorskom treneru ženske vaterpolo reprezentacije Kine Petru Porobiću. Nije mali broj Crnogoraca koji rade ili studiraju u Kini, ili tako? 黑人运动员呢是参加08年奥运会，这次在赴北京参赛，两国的这个体育合作也不断加强，很多这个教练员和运动员也都在华从事体育工作。我们从前段时间纪录片上也看到了这个水球教练的故事。那么是不是有很多人在中国工作学习呢？这个黑山的人口虽然不多，但是在中国从事体育这个产业的人还是蛮多的。除了刚才你提到的这个水球教练，最近中国青年女子手球队的教练也是黑山籍的。而且我听说黑山的这个篮球运动员也有到中国去参赛的，另外有些足球运动员也要到中国去发展，所以我一直认为呢，这个体育领域的合作应该是两国领域合作的一个部分，而且我们要积极的推进。另外我们两国人员的这个交流啊，在疫情之后也应该进一步的密切，这样进一步增加两国人民之间相互的了解。我们是欢迎更多的黑山的公众啊，有机会到中国去工作、去学习，包括你们也希望你们有机会到中国去采访、去旅游。I uzimajući u obzir broj stanovnika Crne Gore, u Kini ima mnogo Crnogoraca koji radi u sportskoj industriji. I pored Petra Porovića, selektor kineske ženske vaterpolo reprezentacije, ima i Suzana Lazović, koja je nedavno postala selektorka juniorske reprezentacije Kine. I također crnogorski košarkaš Marko Todorović je tek stigao u Peking i čuo sam da su neki fudbaleri zainteresovani da odu u Kinu i da grade svoju karijeru. I uvijek sam vjeren da razmjena i saradnja u oblasti sporta treba da postane važan dio saradnje dvije zemlje i mi to aktivno promovišemo. I također mi se nadamo da će dodatno ojačati ljudsku razmjenu između dvije države nakon pandemije i poboljšati međusobno razumijevanje i mi pozdravljamo više Crnogoraca da grade svoju akademsku ili profesionalnu karijeru u Kini. Kao isto mi očekujemo više prijatelja iz medije da ide u Kinu i da radi intervju ili kao turistički posjet. Sada, Kina i Crna Gora sarađuju i na ekonomskom planu. Naravno, najznačajnija saradnja i poslovni aranžman je upravo projekat autoputa koji je radila kineska kompanija CRBC. Kako ocjenjujete ovaj dugogodišnji projekat za Crnu Goru od kapitalnog značaja? 中黑两国在经济领域有合作，然后这个高速公路作为最重要的项目，您是如何评价这个有长远意义的项目呢？既然是黑山历史上的一条高速公路，它肯定是一个里程碑了。我想对黑山的经济社会的发展，还有对和地区啊和欧洲国家的互联互通，肯定有积极意义，这个是不言自明的。另外，我想这个呢也是我们两国这个务实合作的一个标志性的工程，是我们两国友好的一个体现。当年中方提供了这个优惠的贷款，当时也是在其他各方没法提供这么优惠贷款的情况下做出的。另外，在疫情期间，CRBC 呢也是做包机，把工人们送回来，这个坚持这个生产不停工，所以我想呢，
这些呢的背后呢，都应该是我们两国这个友好的体现。这体现了中国人民对黑山人民的这个友谊。我们是真心实意的帮助黑山能够实现那么这个梦想，结束你们没有高速公路的这个历史。因为我们知道，要这个想富裕嘛，先修路。Prva dionica autoputa Barboljale je glavni projekat uzajamno korisne saradnje između Kine i Crne Gore, koji predstavlja i prijateljstvo dvije zemlje. Kao prvi autoput naravno predstavlja kao određenu prekretnicu koja ima očigledno pozitivan značaj za ekonomski i društveni razvoj Crne Gore i za ojačanje povezanost sa zemljama u regionu i Europe. Kina i Crna Gori obezbijedila povoljni kredit od drugih strana tada i kineska kompanija CRBC je za vrijeme pandemije uspjela da organizuje čarter letove za prevoz kineskih radnika u Crnu Goru i angažovala na neprekidnoj izgradnji. I veoma je važno da Kina Crnu Goru smatra prijateljskom zemljom i pruža iskrenu pomoć Crnoj Gori da ostvaruje želju građana, odnosno želju autoputa. I jedno od naših razvojnih iskustava je pokazalo da ako želi da se obogati, prvo treba da izgradi puteve. Smatrate li, s obzirom na prolongiranje rokova za otvaranje autoputa, da su ispunjena očekivanja od kompanije CRBC i čija je odgovornost za to kašnjenje? 鉴于高速公路发生延误，您认为路桥是否满足预期？那么谁应该负责呢？你这个问题是往后看，我想呢，我更愿意看现在和看将来。当下的来讲呢，这个高速公路呢已经修好了，但是高速公路它也是一个系统工程，要有电力提供的保障，要有维护保养。我想呢，当下最重要的，我们应该是创造条件，尽早的通车。就长远而言呢，这个高速公路只有全线贯通，才能起到更大的这个经济社会的这个意义。我想呢，中国企业是愿意参与黑山的这个基础设施建设，包括高速公路。中方我想呢，不管是过去还是将来，都会以一种积极的、负责任的态度，本着这个市场化的原则，按照国际通行的商业的这种运作模式，来积极的参与合作。Smatram da ovo pitanje može da se posmatra i iz ugla trenutne situacije, ali i iz ugla budućnosti. CRBC je već završila glavni projekat autoputa, ali autoput to je kao sistematski projekat i koji podrazumijeva i stvari kao što su snabdijevanje strujom, upravljanje i održavanje. I ono što sada treba je da se uradi, da se stvore sve uslovi da se što prije otvori pušten za saobraćaj. I dugoročno gledano, autoput će imati značajnu ulogu za razvoj Crne Gore ako može potpuno završiti i spojiti. I kineske kompanije su spremne da učestvuju u izgradnji crnogorske infrastrukture, uključujući i autoputeve. U prošlom periodu, ali i u budućnosti ćemo na osnovu prijateljskih odnosa u skladu sa tržnim principima i uobičajenim metodama poslovanja učestvovati u saradnji. U kojim oblastima vidite dalju mogućnost saradnje, prije svega ekonomske, između dvije zemlje? 您认为两国在哪些领域，特别是经济领域，还有合作空间呢？ 现在两国的合作更多的是集中于基础设施建设领域，但我想这个远远的不够，我们应该进一步共同努力来扩展合作的领域。比如说在新能源领域，这个我想符合我们两国的绿色发展的这个战略，而且我们中方也有这样的技术的优势，我们两国也开展了很好的合作，就是这个莫如拉风电站运行的也很好。另外呢，我们可以在农产品这个合作，中国的市场很广大，这个很多的中东欧国家都在向中国出口农产品，很受中国消费者的欢迎。为什么黑山不跟上来，多向中国出口呢？另外，在高科技合作的领域，这次开幕式上有很多高科技的这个成分，这个都是这个成果呀，都能得到体现。我想呢，这一点呢，我有想建议一下黑山的朋友，就是不要一提到高科技领域的合作就和什么国家安全相挂钩的这种，不要被这种说法所左右，所影响。Ja mislim da naša praktična saradnja je uglavnom bila usmjerena na izgradnju infrastrukture i smatram to nije dovoljno. I obje strane treba zajedničkim naporima da prošire oblasti saradnje.
Na primjer, može da se uspostavi saradnja u oblasti nove energije, jer je to u skladu sa zelenom strategijom razvoja obje strane i Kina ima i tehničku prednost i već smo sarađivali na projektu vjetroelektrana na Možuri, a i koji je uspješno završen i dobro funkcioniše. Istovremeno u oblasti poljoprivredno-prehrambenih proizvoda Kina isto ima ogromno tržište i sa Kinom su sarađivale zemlje centralne i istočne Europe i smatram da Crna Gora naravno može više da učestvuje u ovoj oblasti i da više izvoziti svoje proizvode u Kinu. U oblasti digitalne tehnologije također kineski pametni proizvodi su jaki i u ovoj ceremoniji otvaranja zimskih olimpijskih igara možemo vidjeti mnogo visokotehnološka dostignuća koji su prikazana. Savjetujem možda prijatelji iz Crne Gore da se ne obaziru na primjedbe da je unapređenje nauke i tehnologije povezano sa nacionalnom bezbednošću. I na kraju ja mislim da za ove oblasti saradnje mogu da se realizuju zajedničkim naporima. 我想这个行动重于想法。我作为大使，我可以很负责任地说，中方高度重视中黑关系，愿意进一步加强两国的合作，也看黑方的意愿。 I akcije govore više od govora i kao ambasador mogu odgovorno reći da Kina pridaje veliki značaj svojim odnosima i saradnji sa Crnom Gorom i ja očekujemo više saradnje volje od Crne Gore. I evo na samom kraju, jako smo za Kineze udaljena destinacija, ima li interesovanja vaših sunarodnika za turističke posjete Crnoj Gori? 虽然说黑山对于中国人比较遥远，但是中国人有没有兴趣来黑旅游呢？ 那当然了，黑山的这个风景秀美，所有到黑山来过的中国游客都对此这个印象非常的深刻。在中国的社交媒体上有很多关于黑山的这个介绍。在疫情之前呢，到黑山来旅游的中国人已经将近有10万了，但由于疫情嘛受到了影响。但是我预测，疫情结束之后，到黑山来旅游的中国人会成一个井喷之势。所以我也建议黑山的旅游界的朋友们能够早做准备。 开发适合中国市场的产品，了解中国游客的特点。当然，最好多有一些这个会中文的这个导游就更好了。另外呢，我在这个社交媒体上看你们那个奥运旗手的，他已经有很多中国粉丝了，他就那个粉丝们就写我这个疫情之后我要到黑山去旅游。 I naravno, prirodni pejzaž Crne Gore je veličanstven i kineski turisti koji su bili u Crnoj Gori imaju samo riječ hvale i za lijepu prirodu i za ljubazne ljudi. Na kineskim društvenim mrežama ima mnogo putopisnih bilješki o Crnoj Gori. Skoro 100.000 turista iz Kine je posjetilo Crnu Goru u 2019. godini, prije pandemije odnosno, ali ovaj broj je u velikoj mjeri smanjen zbog pandemije, ali vjerujem da nakon toga da će broj turista iz Kine u Crnu Goru eksponencijalno rasti. I nadamo se da će crnogorska turistička industrija da na vrijeme pripremiti za kineske turiste u budućnosti i razumjeti karakteristike kineskih turista i naravno bilo bi bolje da ima više vodiča koji govori kineski jezik. Inače da vam kažem da kineski fanovi autora, odnosno nosioca crnogorske zastave, oni su već u društvenim mrežama rekli da će nakon pandemije obavezno doći da posjeti lijepu Crnu Goru. Hvala vam puno, gospodine Đin, i hvala vama, gospodine Jan, na prevodu. 非常感谢大使， 好了， 非常感谢，谢谢， 好了。